Pepeljuga. Pepeljuga je živela sa ocem, maćehom i njene 3 kćeri. Radi, radi, govorila je maćeha jadnoj Pepeljugi. Pogledaj šta si učinila, vikala je na nju najoholija 3 maćehine kćeri koje su mislile samo na ulepšavanje. Razbila si mi bočicu s mirisom, ni za šta nisi sposobna. Kralj poručuje, objavio je jednoga dana kraljev glasnik, da će iduće subote prirediti veliki bal u svojoj palati. Mladi princ želi da odabere svoju buduću suprugu i poziva sve devojke iz kraljevstva. Mogu li i ja da idem na bal? Pitala je Pepeljuga. Ti, narugala je se maćeha, ići će samo moje kćeri. Ti ćeš, kao i uvek, ostati da pospremiš kuću i pripremiš večeru. Kada je pala noć u kojoj je priređen bal, Pepeljugina maćeha i njene 3 kćeri ušle su u raskošnu kočiju. Baš ste lepe, rekla je majka. Princa će očarati vaša lepota i sigurno će odabrati jednu od vas. Ne plači, Pepeljugo, rekla joj je Vila koja se pojavila pred njom. Želiš li stvarno da ideš u palatu na bal? Da, odgovorila je Pepeljuga, ali nemam ni haljinu ni kočiju. Vila je dotakla Pepeljuginu odeću čarobnim štapićem i pretvorila je u divnu haljinu. A sada, rekla je Vila, neka se ova bundeva pretvori u kočiju, a 2 mišića u konje. Kada je Pepeljuga došla na bal, svi su pomislili da je princeza. Dozvoljavate li da zaplešem sa vama? Upitao je princ, očaran njenom lepotom. Plesat ću sa vama celu noć, lepa devojko, rekao je princ. To je nemoguće, pomislila je Pepeljuga. Čarobna Vila mi je rekla da tačno u ponoć napustim bal, jer će se tada moja haljina ponovo pretvoriti u prnje, kočije u bundevu, a konje u miševe. Posle prvih otkucaja ponoći, Pepeljuga je pobegla sa bala i u žurbi izgubila jednu od svojih lakovanih cipelica. Čekaj, čekaj, vikao je za njom princ i podigao cipelicu koju je devojka izgubila. Da bi pronašao devojku sa kojom je plesao na balu, princ je obilazio kraljevinu i svakoj devojci davao da obuje izgubljenu lakovanu cipelicu. Oh, kriknula je posljednja od 3 sestre koje su probale cipelicu. Tesna mi je. Kada je Pepeljuga obula cipelicu, princ je shvatio da je ona lepotica sa kojom je plesao na balu. Od sada ćeš, rekao je princ, živjeti u mojoj palati kao princeza i moja supruga.